Alo, nemoj da priča. Alo, ako je čistila, ej! Marko, što se ponašaš tako? Alo, čekaj, otvori da ga pitam, bre. Ne, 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 pusti ga, pusti ga, pusti ga. Otvori da ga pitam, bre. Što pričaš tako? Jeli, ej! Što pričaš tako? Ne kapiram to. Koje ti ponašanje to? Aj, molim te, čisti nešto drugo, ne da... Aj, nemoj da si bezobrazan, bre, koje ti ponašanje to, bre? Jeli? Što pričaš da tako? Poslednji put je da si mene uhvatila za ruku, jel ti jasno? Poslednji put! Dobro je, Dalila, aj, koji ti je džavo? Poslednji put da si me uhvatila za ruku kad sam krenula u spavaču sobu. Jel ja tebe diram? Koji ti džavo, Dalila? Sipčana, nenormala, reci svoje djevojce da me nema da zavu. Koji ti džavo, šta ako te uhvatila za ruku? Ja nećem, nemoj da mi prilaziš. Koji ti džavo? Ne, uhvatila ti, jel me uhvatila za ruku? Ajde te bro, pičku mater, mi vi pod, bre. A ti očigledni imaš neki svoj. Pošto je mene suni, pošto je mene. Au, jebem ti, život ti pod, ti jebem. Dobro, dobro. Ne znam, dobro, evo moja spavača soba. Koje probleme imaš ti tako da se ponašaš? Popuši mi i ti, popuši ti. Popuši ti meni, kurac. Evo, popuši ti meni, kurac. Ajde, šta si čistačica tu? Pomeri se, pomeri se. Spavača soba. Ako sam rekao da idem u skraj. Moja poenta da si tako ponašao prema devojci. Ima sreće što ovdje kaže, ali bi te razbio jebote. Udavio bi te ko mače, bi te udavio. Da me popušiš. Ali bi te udavio ko mače. Mogu bi kurac. Bi te malo udavio ko mače. Pičko jedna usrana. Nemoj da mi se obraćaš. Jebem li ti sve ti jebem. Vidi ga, molim. Bić kurino jedna. Vidi ga ti ga. E, slušaj, ti čistačice, ti, tebe treba angažirati od čistačicu ovdje. Ufurana svetica, odjebi majke ti. Vidi ga mentol, molim te. Vidi ga mentol kako. Ponašaš se kao mentol. Zatvara mi vrata, ne da mi da prođe. Rekla sam ti samo, sačekaj jedan minut da uđe. Prvo sam je fino rekao, hoću da prođem u zrata. Prvo sam je fino, ne, prvo sam je matura fino rekao, hoću uz kraj da prođe. Hoću uz kraj da prođe. Odmah si krenuo da vređe, spremamo da se ponašaš kao mentol. Mogu da te zamolim, jel Marko? Rec mi ću. Iga mi niste, molim te, čuti. Izvini, nisam namjerno da vređe. Dobre, molim te, Bojče, kao ti takav, brate, dragi. Pa molim te, prekini, Bojče. Pa prekini, molim te, Bojče. Se molim da će prekinuti tu. Hajde, dobro, ništa imađi. Hajde. Hajde, dobro, dađi. Hajde. Ovo je katastrofa. Darko mi kaže ugovara non stop, brate, vamo. Ne pominjam te, druže. I ti si pičkurina, brate. Ti si veća. Ti si teška pička. Ti si velika pička. I ti se lažno predstavljaš ovdje, glumiš nekog moralnog momka, ne znam čega. Ajde, ne cijenjaj majke. A to mi je Dara rekao. Ja stojim iza toga, majke mi moje. Ali vidite kako je ljubomoran. Ti se ulizujem ja. Mišljenje kao i dupe. Ne. Pa nisam ja on. Ti se ulizujem ja. Rekao sam 100 puta, ne jebite! Rekao sam 100 puta, jebite! Idu ti sobe, Marko! Ma ne može, previše moji da bude u moje blizini da bi izađe. Izađe napiše, jebi se tamo. Previše voli u moje blizini da bude. Hajde, jebite se tamo. Kakav dečko debili, jebite. Kakav bolesnik. Ne, rekao sam mu samo moši minut, samo i oni čekaju da uđeš u sobu. Ti jebem li ti sobu, više nema da čistiš ti, brate. Ne, ja sam završila s ovim danas. Ovo je završena priča. Glumiš ti ovde isto neko stalno. Boli te kurac, bre, nek živimo u smeću, brate. Ti... Da. Lik je isfrustriran, te brat dođe Darko mi kaže... Koga šiša, uopšte ne interesuje. Zašto je isfrustriran, kaže me... A nikad u životu, bre, nisam pomenuo lika tebe. Ma koga on interesuje, majke ti?